to mislim. Ona je rekla. Ona je pričala. Ja sam da mogu da misli što hoće, ja sam bila u vezi 8 godina. A pritom, da sam bila u vezi, da sam, ja sam i dalje radila, da sam bila na gdje da ću u vazbu i, da, ali ja i te kako sam je u tom periodu i radila i to dva posla, tako da ne može mi niko... Ja, koliko mamike nije dobro, koliko sam se iznervirao. Čuti, smiri se. Nisi se nervirao više od mene. Ti si s njim stalno u sukobu. On stalno tebe provlači. Ali šta mene jebate? Znam ja da on je u meni dobro lepo mišljenje, ali ja sve ajde kao. Okej. Pri tome, ti ne poštiš ni tog Stefana, potugo si se s njegovim najboljim drugom krletom, na pravi Boga koji nije krlet. To sam razmišljao malo prije. Zakačio si se sa mnom. Što je ništa? Kakav si prijatelj kad ne poštiš njegove prijatelje? Naravno. Ali vidi mi ki svakome može na kraju da pređe preko svoje. Samo sa mnom ne može ni da bude korektan. Zamisli ko je to. Da, da on tebe ozbiljno mrzi. Marko, mnogo je šokirala, evo i tebe, ta priča, mislim, nije ti nova priča. Ja sam rekao da ja verujem ono što je meni Enis Aleks rekla, ne zato što želim da verujem, nego zato što stvarić način na koji je ona meni pričala, sve što mi je pričala, je drugačiji od načina na koji je ona ovdje iznosila. Moj objasnio ja danas. Da, neku životnu svoju, to jest neku priču svoju o svemu ovome, teoriju. I sve ostalo dok je ovdje pričala, dok je iznosila teoriju, ja se vrlo dobro sećam da je rekla